svoje ogromne super moći. Kako bi učenicima nižih razreda muzičke škole na lakši način približio sve ono što moraju savladati u okviru predmeta solfeđo, izvesni heroj solfeđomen napisao je pesmice kroz koje učenici na zanimljiviji i lakši način pamte značenje izraza kao što su artikulacija, tempo, dinamika, intervali, akordi i slični. Oko 30-ak mališana prve godine osnovne muzičke škole Filip Višnjić sve to sa lakoćom su naučili i pretočili u koncert muzičke kerefeke solfeđomena i pomoćnika. Za ovaj koncert kroz svoje autorske pesme pripremio ih je nastavnik solfeđa Ivica Kuzmanović. To su, kako sam već rekao, vrlo ovako rogobatni termini i njima ništa ne znače, dosta apstraktni. Oni u tom periodu još uvek nemaju razvijeno apstraktno mišljenje, a mi ih stalno učimo nekim apstraktnim pojmovima. I onda solfeđomen je to prepoznao kao veliki problem i od toga napravio pesmice da oni pevaju i da na taj način razumeju te pojmove. Koncert jeste došao na moju inicijativu, ali je najzaslužnija, da to kažem, za sve ovo što ste vidjeli, u stvari dobrim delom zaslužna koleginica Milana Stojaković, koja se jako potrudila i oko scenografije i oko medenjaka, i to je zašto sam se uopšte vratio, jedan od razloga, u muzičku školu, i to baš ovo u Šidu, je taj što je u školi uvek vladao taj jedan duh zajedništva i uvek jedna dobra saradnja između kolega, i to je nešto izuzetno prija i na što trebaju, sigurno sam, i druge škole i institucije obrazovne da se ugledaju. Ovim koncertom ujedno je obeležen kraj prvog polugodišta. Inače, učenici muzičke škole u Šidu od septembra bili su veoma aktivni i svojim nastupom podržali brojne događaje. Najveći broj tih takmičarskih aktivnosti je uvek u drugom polugodištu. Međutim, i u prvom polugodištu mi imamo aktivnosti koje nisu samo takmičarskog tipa, koje su veoma važne za školu, važne su za grad, za ovu sredinu. Imali smo nekoliko javnih časova u školi, to je inače uobičajeno, praktikujemo to svakog meseca, svaki odsek organizuje po nekoliko javnih časova. Škola je učestvovala i u organizaciji, u aktivnostima koje su bile vezane za dečju nedelju početkom oktobra, Višnjićevi dani takođe. Učenici naše škole su učestvovali i u otvaranju izložbe akademskog slikara Miloša Ostojića. Evo sad u ponedeljak takođe smo uzeli učešće u humanitarnom koncertu koji je bio ovde održan u ovoj sali. Tako da su to neke aktivnosti koje su se upravo dešavale sad, ali imali smo jedno takmičenje, moram da se pohvalim ovako, odnosno da pohvalim našeg učenika Petra Povrića u klasi Mladena Vukmira, koji je na takmičenju u Smederevskoj Palanci, to je memorijal Kosta Manojlović, osvojio prvu nagradu. Evo, to je prva nagrada u ovoj školskoj godini, a očekujemo ih svakako i u drugom polugodištu. Svoje znanje i umeće talentovani učenici muzičke škole potvrdiće tokom drugog polugodišta, kada predstoje brojna takmičenja. Uvereni smo da nagrade neće izostati, jer mali virtuozi uz sebe imaju veoma dobre nastavnike, heroje koje im kroz muzičke kerefeke daju znanje i vetar u jedra.